Nezadovoljnim i političkom krizom pritisnutim Grcima, fudbaleri su dali barem jedan razlog da u ovaj izborni dan uđu sa malo više optimizma. Prošli su u četvrtfinale evropskog prvenstva, gde ih najverovatnije čeka Nemačka, a 9,9 miliona Grka danas bira svog političkog kapitena, koji će ih predvoditi u finansijskim i ekonomskim razgovorima sa Evropom, ali pre svega sa Nemačkom. Mislim da će sada, posle svega, malo po malo doći do promene, jer ljudima je svega dosta. Verujem da je sve to programirano s polja. To rade sile izvan Grčke. Možda sve to ipak treba raditi na prikladniji način. Situacija je toliko loša da je apsolutno nemoguće uraditi bilo šta. Nadam se boljem, nada umire poslednja. Glasa se od 7 ujutru do 7 uveče po lokalnom vremenu, a prvi rezultati mogli bi da budu poznati odmah po zatvaranju biračkih mesta, jer se tada očekuje objavljivanje rezultata takozvanih izlaznih anketa. Dva su favorita na ovim izborima, Umerena stranka desnog centra Nova demokratija, kao i ekstremno leva partija Siriza. Danas se izjašnjava grčki narod, sutra počinje nova era za Grčku. Savladali smo strah, sa nadom čekamo sutra. Danas biramo budućnost, nastupamo jedinstveni, pošteno i ponosno. Zemlja sutra mora imati vladu. Zemlju iz krize može izvesti samo vlada sa vizijom, stabilna vlada koja će preuzeti odgovornost. Za nešto veće šanse ima Nova demokratija, daje joj se prednost od 2 do 6%, međutim, ove izbore prema svim procenama odlučit će upravo oni neopredeljeni birači kojih je bilo i do 15 do 30%. Kogod da pobedi i dođe u mogućnost da sastavlja vladu, moraće da vodi duge i naporne pregovore sa neizvesnim ishodom. Za vesti B92 iz Atine, Aleksandar Miladinović.